Dëgjoni dialogun vijues. Gde mogu da se žalim? Zbog čega? Pre godinu dana dobila sam otkaz. Tužila sam poslodavca, ali do sada nije bilo ni jednog ročišta. Da li ste dobili neko obaveštenje? Nisam dobila ni jedno obaveštenje. Verovatno zato što imamo mnogo predmeta. Šta treba da radim? Možete da napišete zahtev za ubrzanje sudskog postupka. Šta treba da stoji u zahtevu? Napišite ovo što ste meni rekli i obavezno navedite broj predmeta. E keni vërejtur që pala I ka përdorur shprehjet vijuese. Nije bilo ni jednog ročišta. Nisam dobila ni jedno obaveštenje. Zahtev za ubrzanje sudskog postupka. Navedite broj predmeta.